ako pređe dinar određeni nivo koji bi ugrozio cilj Narodne banke, što je naša inflacija do kraja ove godine 6%, onda ćemo mi naravno da koristimo veći nivo rezervi da bi naš cilj postigli. Sve dotle dok ne vidimo da je naš cilj ugrožen, a to je inflacija od 6%, mi ne vidimo potrebu zašto bi posajmljena sredstva iskoristili samo zato da nekome marža ne pada i samo zato da neko zaradi manje nego što je originalno planirao.